Planet
Dragi naši gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje vaše naše omiljene muzičko-zabavne emisije Planet Show. Dobroveče, dragi gledalci Top Music televizije i dragi poštovani slušalci U Planet Radija Beč. Znam da ste sa nestrpljenjem očekivali i ovaj utorak i vašu emisiju, naravno, Planet Show, svakog drugog utorka od 20 sati i 15 minuta. Da se zahvalimo svima vama koji su bili sa nama u prošloj emisiji, da se pohvalimo da je prošla emisija bila najgledanija emisija. Najgledanija do sada. Na satelitu, mislim. Šta reći, ne zaplaćam. Na samom početku. To može samo Planet Music produkcija i Planet Show, jel tak? A večeras ćemo se potruditi da budemo onako najgledaniji, jer sa nama večeras orkestar Milana Dimića i Prokice Belkića. E sad kada smo već kod ovog Planet benda, naravno Planet orkestra pod rukovodstvom Milana Dimića i Prokice Belkića, da vas podsjetim da ovaj bend možete naravno imati na svakoj vašoj manifestaciji, bilo da su rođendani, bilo da su svadbe, veridbe, svaka vrsta vašeg veselja, ovi momci upriličit će fantastičan provod. Kontaktirajte vašu Planet Music produkciju na telefon +43 660 60 60 609. E baš ako već kad se tako krenuo sa našom muzičkoj izdavačkom kući, ja ću malo da se pohvalim da je to najnovija muzička izdavačka kuća na Balkanu. Inače, do sada radi sa 450 radio i TV stanica. 450, mislim da je dovoljno. Pa, za početak, je li tako? E sad, naravno, kada smo već kod toga, moramo da kažemo i da smo ubedljivo najpovoljni sa cenama i najprihvatljiviji. A pored toga, šta vam još nudimo sa našom muzičkom izdavačkom kućom? U periodu od samo 3 mjeseca, reklamiranje vaših muzičkih spotova, vaših reklamno-propagandnih džinglova u emitujemo preko 1800 puta samo za 3 mjeseca. A mislim da je to dovoljno? Za početak. I ne treba više. I ne treba više. Mislim, šta neće ne zaplatiti za početak? E baš tako, dragi naši gledalci, večera sa nama mogu reći najveća zvezda naše muzike. Kada napomenemo samo neke od njenih hitova, Ne dam bolu, Ti ne brini za mene, Pomozi mi, već mislim da znate ko je večerašnji gost u emisiji Planet Show. Slobodno možemo reći, dakle, kraljica glasa. Sa nama večeras Verica Šerifović. Verice, dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče. Hvala na tako divnoj najavi. Dobroveče svim gledalcima jako gledane televizije Top Music. Hvala lepo. Hvala lepo na komentarima također na samom početku. Verice, hoćemo na početku da pričamo malo kada si počela da se baviš muzikom, pošto svi to pitaju, jer mene su čak pitali, ja stvarno ne znam. Pa ja ne znam da kažem, jer onda će da ukapiraju koliko imam godina. Pa dobro, ajde, znamo da ste mladi, okej. Pa 30 godina se bavim muzikom i hvala mojoj publici koja me podržava i voli to što ja radim, a Bogu hvala, moje publike ima dosta. Mnogo, mnogo, mnogo. Mi smo večeras onako najverniji, to moram da kažem. Mislim, sećate vašeg prvog nastupa? Jao, moj prvi nastup je bio restoran Bazeni u Kragujevcu. Kragujevac, standardno. Jeste, grupa Žaoka. To je možda i bio, da kažem, jako, jako lep, možda i najljepši period u mojoj karijeri, jer se 10 godina radilo po hotelima širom naše prelepe Jugoslavije. Pa posle dođu druga vremena, pa čovjek mora da se prilagodi mnogim situacijama, ali dobro, Bogu hvala, još uvek je sve lepo. Jeste bili na festivalima, jeste dobili neku nagradu? Pa nešto, te festivale nisam volela, zato što nisam ja taj tip, nemam ja taj takmičarski duh u sebi. A Bogu hvala da ga Marija ima, tako da nešto nisam išla na neka takmičenja i festivala. E, već kad smo kod Marije, naša draga prijateljica, to je vaša čerka, otvara i svoj novi lokal. O tome ću malo kasnije. Dobro, dobro, to ćeš ti da već ispričaš gde šta kako. Gde šta kako, zbog ja čega. Ja već to sve znam, mnogi znaju, ali ajde da najavimo i za one koji ne znaju. To je Klub 34. U 10. bicirku, Himbeke štrase broj 2, otvaranje je 10. decembra. Naš prvi gost je Seka, pa ćemo se ređati, što kažu svi sa estrade. 16. je Haris Džinović, 13. je januara Sinan Sakić i tako dalje. Ma bit će nam lepo, lepo, lepo i prelepo, šta reći. Već kad smo kod Marije Šerifović, ja bi zamolio tebe, kolega, da ti preuzmeš sada odgovor. A sad, kako najaviti Mariju Šerifović? Da li da krenemo sa tim kao naslednica porodice Šerifović, kao neko koji ima uspešnu muzičku karijeru, kao neko koji je triumfovao na Eurosongu, a možete najaviti samo kao vašeg i našeg prijatelja, vaša je naša Marija Šerifović. E sad, Mara, ovako, s ove strane, lepo, taman. Dobro večer, Mara. Dobro večer, bolje vas našo, pozdrav. Mara, kako se osjećaš u Beču? Pa dobro, fino, nekako ste fine domaćine za sada. Za sada? Da. Biće bolje, ali mislim da ćeš ti biti možda čak i bolje od nas.
Pa hajde, dobro, vidjet ćemo. Vreme je tu da to sve pokaže. Dobro, do sad si bila sa druge strane šanka, tako da kažemo, a sad baš u šanku. Sad sam na šanku. Sad je druga priča, tako da sad... Pa dobro, negdje sam shvatila da za sve te mlade ljude koji u Beču žive fali neki dobar provod, pravi noćni, u smislu neke velike diskoteke, velikog kluba koji je kako moderno opremljen, tako pruža i dobru zabavu. I ja sam shvatila kad sam ja bila tu da ne postoji neki veliki klub gdje ja mogu da onako ludujem. Eto, od ideje do realizacije nam nije trebalo tako puno. Čuli smo da ima mnogo programa bogatog. Pa ima, eto, za sada su 10. decembra i Seka Aleksić, 16. je moj dragi kolega Haris Džinović, pa nadalje od januara će se nizati dalje imena, kako mojih dragih kolega, tako i Veričinih i tako dalje, bit će tu svega pomalo. Reci mi, da li se sprema nešto novo? Kod mene? Da. Sprema se, sad planiram da otvorim restoran u Beogradu. Pa ćemo se baviti muzikom i dalje ili ćemo samo da odemo u ugostiteljske vode? Ne znam, šta znam, kafana je moja sudbina. A ta vada, dobro. Eto, u svakom slučaju, sprema se negdje lagano za sljedeću godinu novi album, ali o tom potom. Prosto ja svoju energiju za album volim da usmerim onako 100% i kad se baterije napune, ako me ovi noćni životi ne istrpe previše, bit će to 5. album uskoro. Maro, ja moram jedno pitanje ovako da postavim. Da li misliš da neko posle tebe može da donese Srbiji pobjedu Eurosonga? Pa dobro, to je onako baš teško pitanje. Teško pitanje zato što tu nije potrebno samo da znaš da pevaš ili da si simpatičan ili da dobro govoriš engleski. Prvo morate pogleda neko od gore, da ti to zapisano, a onda da izgaraš do iznemoglosti. Naš budući predstavnik je Željko Joksimović. Jeste. Koje mišljenje o tome? Meni je drago što nakon, ne znam koliko godina, imamo ponovo dovoljno kvalitetnog predstavnika koji sigurno može da nas plasira u top 3. Ja se barem nadam. Ljudi, ja mislim da smo mnogo pričali. Da krenemo sa muzikom, krajnje vreme, je li tako? Evo izvolite vas dve, vaš čuveni duet, Ti mi uvek trebaš. Hvala. Dakle, večerašnje izdanje emisije Planet Show, vaša i naša gošća, naravno, Verica Šerifović i Marija Šerifović, i za sve vas, Ti mi uvek trebaš.